jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija. Ako mene iznenadi svaki put, onda mogu misliti šta je za druge. Jer na početku ove sezone, ne znam koji je to medij bio, me pitao da li može da ponovi. Ja sam onako iz srca sam se nasmešio. I rekao, nije realno. Desetak ljudi u istoriji je napravilo to back to back. Pritom, prošla godina je bila neobična, kasnije krenula, mnogi top igrači su bili povređeni i on je iskoristio taj neki, da tako kažem, međuprostor, odigrao sjajno i postao MVP. Ali ove godine, to je nestvaran uspeh. Svi su tu, svi su zdravi, svi igraju. I ono što je najfrapantnije, igraju sjajno. Dakle, taj Embiid, koga ja naravno ne volim jer nam je protivnik, i mi moramo da priznamo, on igra fantastično. Fantastično, ali ne kao Jokić, bar ja tako mislim. Tako da, on je blizu toga da bude drugi put MVP. Po svim statističkim parametrima, to je najbolja sezona koju iko ikada igrao, taj neki koeficijent i tako dalje. Nestvarno, zaista nešto što niko nije mogao da predvidi. Ne znam ako ste gledali sinoć utakmicu. Dobio je u oko od Raymonda Greena. U prvom minutu čovjek ga je ubao vrlo brutalno u oko. Da. To nema nikakve veze sa loptom. Lopta je bila dole i tako dalje. On se vratio kroz dva minuta i uradio to što uradio. Taj Green koji ga je čuvao, ja sam stvarno fasciniran. On je takav defanzivac, takve energije i tako dalje. Ne vredi. Dobio dva puta po 37 poena. Jednostavno, To je, kao što je rekao trener Golden State Warriorsa, kako će da ga čuvate, možemo samo se pomolimo. To je otprilike. To je sinoć izjavio i meni se to naravno jako dopalo. Pa baš je Zubac kad je bio ovdje u podcastu prošle godine rekao kao čuvanje Jokića je ono najgora stvar ikad. To je najteže, definitivno. Pa složio bih se s njim, jer ja smatram sebe ekspertom, pogotovo ekspertom za njegovu igru. Gledam ga od 17. godine, gledao sam ga više puta nego bilo ko drugi u životu, osim njegove porodice. Svaki put me iznenadi. Dakle, sinoć je nešto uradio što isto nisam ranije video. Zaista sjajno. I on je, ko se gledaju ta neka NBA iskustva ranije, on ima još puno da igra, on ima svega 27 godina i ja verujem da za 6-7 godina kad bude to privodio kraju, da će on na svim tim nekim listama, triple-double i tako dalje, biti zaista prvi i bit će neki igrač koga će se ljudi sećati za 50 godina. Da, kao što on... sada mi kažemo je kao ako napriješ 8 puta triple-double, prestići će Chamberlaina. A Chamberlain je igrao, ja se nisam rodio. E, tako će isto. Nikola ide u tom smeru i ja sam neizmjerno srećan zbog toga. To je jedna neverovatno pozitivna priča. Da, i znam da ti vjerojatno ide i na živce što se toliko ponavljaš, ali slušala sam ovu priču kad si govorio kako si ga otkrio jer si čitao neke statistike u novinama, pošto sve živo pratiš i da si gledao i vidio da je jedan klinac, ili tako, da. Tamo negdje je skupio koliko, 25 skokova i tu je počelo. Upravo tako, on je... Naravno, pošto je ta priča zaista vrlo, vrlo zanimljiva za medije i za sve, onda kad sam ja to ispričao prvi put, onda su se ljudi, mediji, potrudili da nađu te novine. Tako da ja imam ih sad u svojoj kancelariji. Da, imam isečke iz ta dva sportska žurnala, čuvam ih kao neku relikviju. I on je jedan put imao indeks 50, jedan put imao indeks 49 i ja sam iz nepoznatih razloga rekao mom skautu da ja želim tog igrača, iako ga zaista nikada nisam video. I on je vjerojatno prvi i posljednji srpski igrač koji je potpisao za nas, a da ga mi nismo vidjeli. Tako da, postoje najbolji na svetu i onda ja uvijek kažem da skauting je jako važan, ali eto. Ima i drugih primjera. Uopšte nije sporno da čovjek zaključi koliku količinu sreće u tom trenutku sam imao. Da sam eto. I to je ta neka intuicija očito o kojoj pričaš. Pre jedno pola sata ili već koliko sam rekao kako ste rješavali neke stvari, da je to neki instinkt. I toga je bilo
Toga je bilo jako, jako puno i ljudi oko mene znaju mnogo, mnogo, mnogo neverovatnih priča i svi čekaju tu neku moju... Moj neki još stariji uzrast kada će ta neka knjiga da se pojavi i tako dalje. I verujem biti neka vodilja svim, svim mladim agentima. Jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija.